proći deo sezone 86. bio jedna vrsta početka jednog ozbiljnog navijačkog pokreta i ozbiljne grupe naše. To su bili, možda, ja bih rekao, rađenje naše grupe. Završila se ta polusezona koja je bila dosta onako puna događaja i puna interesantnih stvari i došlo je leto. Mi smo počeli da se spremamo za novu sezonu. Prvo kolo Zvezda igrala u Prištini, mi smo bili na utakmici, vratili smo se nazad i već odmah tri dana posle toga je Zvezda igrala protiv OFK-a Beograda u kupu. Na samoj utakmici već se osjećala neka neelektrisanost. Na utakmici je pevana pesma bacimo minu na Prištinu da Šiptari svi od nje izginu. To sad možda izgledalo onako, većina vas bi rekla mlađih, pa šta, evo, mi to svaki dan se peva to po Beogradu i gore stvari. Međutim, takva pesma za ono vreme u kome je glavna vrednost u državi bilo bratstvo, jedinstvo i suživot, tolerancija među narodima, bilo nešto najgore što si mogu da uradiš, bolje da si opljačko neku radnju ili nekoga prebio nego da nešto ti prikače nešto da radiš protiv naroda, protiv drugih naroda. Nešto što ima veze sa nacionalizmom. Utakmica je bila dosta na elektrisnom tempu i negde kad se završila utakmica, trajala je produžeci, penali. Posle utakmice narod je počeo da izlazi napolje i odjedan put se stvorila neka masa ljudi ispred Severa i neko je rekao, ljudi, idemo na stanicu svi Železničku da čekamo grobare, grobari se vraćaju iz Kragujevca, isto sa kupu utakmice. Idemo da ih čekamo na stanici da ih naučimo pameti, naravno. I tu se skupila neka grupa od 300-400 ljudi, svi smo krenuli preko autokomande u Karađorđevom parku, preko puta veterinarskog fakulteta, se grupa malo naoružala, izlomila je klupe, neke uzela one daske i letve od toga. Tu je na Karađorđevom parku, danas više toga nema, stajao je kiosk jedan, kiosk semenkarnica, tu se prodavale semenke, kikiriki, suncokreti, one grickalice i tako ne, sve te stvari. I te radnje po Beogradu su uglavnom držali Albanci. I odjedan put mi smo prolazili prema njemu i neko iz grupe viknu Juriš, braći u Srbiji, udri po Šiptarima i to je nastao jedan lom. Naravno, cela radnja je stradala momentalno i onako u jednom pobedonosnom pohodu mi smo krenuli dalje i na uglu dole malo niže prema Slavi kod Bičanove ulice se na našem putu zadesio još jedan kiosk koji je na sličan način stradao, kompletan ceo. Na Slavi je prebijen prodavac kukuruza, isto Šiptar. Posle toga grupa je ušla u Suzanski kulturni centar koji je tad bio glavno mesto okupljenja u gradu. Napravila haos u tome, razbila platno i krenulo se dalje. Još jedan prodavac kukuruza je stradao kod Beograđanke. U ulici Narodnog fronta tadašnjeg sada je, mislim, Kraljice Natalije, da je ulica kod porodilišta, skandiralo se stižu novi Srbi. Kad smo došli do stanice, ustanovili smo da nije voz sa navijačima Partizana stigao već jedno pola sata pre toga, da od glavnog cilja ekspedicije nema ništa i mi smo se lepo vratili kući. Sutradan, ja sam se probudio, nama je bilo jako interesantno u to vreme kad se nešto desi, no tako mislim da sutra štampu kupimo da vidimo da li će nešto da pišu o tome. Ja sam izašao iz kuće, otišao sam u grad da vidim da li se nešto, naravno u štampi nije bilo ništa, vrlo vratno što je dosta kasno se dešavalo i nije stiglo da se objavi. Ja se vraćam kući autobusom i sa stanice idem prema moje zgradi i vidim jednog od naših likova kako sedi na trotoaru i koji mi namiguje ovako i pokazuje mi, kaže beži, kaže panduri su ti na gajbi. Ja se sklonim i panduri su došli da me traže, na kući nije bilo nekog, moji su roditelji bili u vikendici, pa su bili kod mojih komšija, tamo tražili me, posle su išli, tražili me i kod devojke moje. Ja sam došao kući, ušao sam u stan, onako dosta sam bio iznemiren, to mi je bilo bukvalno prvi put da me policija traži kući, nisam pre toga, do tada sam uvek uspeo da izbegnem sve to. Negde oko 7 uveče ja sam se pritajio kući, rekao sam ako neko zvoni ja neću da otvaram. Oko 7 uveče čujem vrata se otvaraju, dolaze moji roditelji, oni su bili i na vikendici kod mene, tražili me tamo. Moji roditelji su uplašili i odmah došli. Ja sam bio znao da će u toku te noći da dođu da me traže i maltene sam spreman bio.
Negde 4-5 ujutru su došli, pokupili me, odveli me u stanicu Voždovac dole, posle toga me prebacili u 29. I ništa, ujutru došli mi kod inspektora, ko si, šta si, papir, piši šta je bilo. Mislim da su radili dosta, onako pametno su radili. Malo su nas terali da teretimo sebe, više su nas podmetali da cinkarimo naše drugove. Držali smo se koliko smo mogli, nešto jesmo, nešto nismo. Ja sam na kraju bukvalno potpisao ono što su mi oni rekli. Ja sam rekao, dobro, okej, ajde, kad vi znate bolje od mene šta je bilo, kažite mi šta ja da napišem, ja ću da potpišem. I meni su uvek ranije govorili da šta god da kažeš u stanici, to ne važi, a posle kad dođeš kod istražnog sudije, onda to negiraš, kažeš da su te naterali i to je to. Mislio sam da će uvek biti kao i do sada, da okej, dali smo izjavu, potpisali, idemo kući, posle ćemo da se sudimo kod sudije i tamo ćemo da pokušamo da se izvučemo. Bio sam do 6-7 uveče sam bio tamo, oni su mi rekli idi sad kući, dođi sutra ujutro opet. Ja sam došao sutra ujutro opet, opet su nam davali neke izjave da potpisujemo i negde oko 3 sata ovaj mi rekao idemo, kaže, kući kod tebe, imamo nalog za pretres stana. Došli su kod mene kući, bili su roditelji kući, oni nisu ništa pretresali, rekao sam, kažem, formalnosti su morali da napišu da su bili. Rekli su majci moje, dajte mu nešto da jede, on će sad morati da ide u istražni zatvor, tamo neće imati baš dobro da jede, ja nisam, i dalje nisam kapirao šta to sve to znači. I da ja sam očekivao da će neko da kaže, ok, sve to bilo u redu, ajte, idite kući, a mi ćemo da vas uvedemo u evidenciju i da bude sve kao do sada. Međutim, izgleda da je ceo društvo to vrlo ozbiljno shvatilo, taj događaj. Sledećih dana su brujale novine o nacionalističkim ispadima, o nacionalističkom vandalizmu, o napadu na Šiptare po Beogradu, što je u to vreme bilo jako veliki greh. Ništa, odveli su nas u pritvor, sledeći dan su nas odveli kod istražnog sudije, on nam je odredio pritvor, bili smo 3,5 meseca u pritvoru, imali smo suđenje, na suđenju smo dobili po 4 meseca, prijatno smo bili iznenađeni, očekivali smo strožiju i veću kaznu. Kad sam bio u pritvoru i kad sam dobio poziv za suđenje, video sam ko je sudija, onda su me ovi moji cimeri pitali ko ti je sudija, a sam rekao ko je neki Nikola Milošević. Oni su rekli, imaš sreću, kaže, taj je dobar i korektan čovjek, kaže, to je ko da ti otac tvoj sudi, stvarno je. Moj advokat je rekao da je tako odradio, presudu napisao kao da koja nije mogla se obori posle toga. Javni tužilac se bio žalio posle, međutim, opstala je presuda. To je prvi put da je neka veća grupa navijačka dobila kaznu zatvora u bivšoj Jugoslaviji, uopšte u istoriji jugoslovenskog navijačkog pokreta. Mi smo bili optuženi za izazivanje nacionalne mržnje, razdora i netrpeljivosti. Nas petoro smo dobili po 4 meseca, dvojica su dobili 5 meseci. A u stvari najveće optužbe naše nisu bile toliko ni razbijanja, ni tuče, ni sve to što smo radili. Najteži deo optužnice su bili Procvetala bela lava, mi čekamo generala, što smo pevali, i Od Topole pa do Ravne gore. Što je u to vreme bilo jako, jako veliki i teško delo. 1986. godine pevati o generalu Draži, to je bilo baš jako nezgodno i opasno. Ja lično mislim da naboj koji se desio na toj utakmici nije bio uzrokovao nekim posebnim događajima u samoj Prištini, nego to je bilo vreme buđenja srpskog nacionalizma, kad je počelo dosta otvorenije da se priča o tome šta se dešava na Kosovu i svim nedaćama koje je tamo doživljavao naš narod. Sistemskim nevoljama i problemima koje su stvarali šiptarski narod i šiptarska policija i vlast koja je ta trenutno imala po ustavu iz 1974. koja je imala neograničene mogućnosti, gde je republička vlast skoro da nije mogla da interveniše. Sam zatvor, rešetke, mesto gde sam se našao, ja sam mislio da je to jedan ružan san. I svaku trenutku sam se očekivao da će neko da dođe i kaže, izvini, ajde, ipak pogrešili smo, ideš ti kući. A naravno, posle kako prolaze dan za danom, čovjek je čudna zverka, na sve se navikne. Provodio sam dane, onako u dokolici tamo nemaš, u istražnom zatvoru nemaš šta da radiš. Sediš ceo dan, pričaš sa tim ljudima tamo.
gledaš da ubiješ vreme. Sreće, pa to nije trajalo mnogo dugo, 3,5 meseca samo, tako da je to nekako prošlo. Kod većine ljudi koji borave u zatvoru i koji su svesni zbog čega borave u zatvoru, se javlja u jednom trenutku ideja, ja neću nikad više da se bavim ovime, ja se povlačim. Bilo iz kog razloga da je čovek se tamo zadesio. Ja više nikad ovo neću da radim, ja idem kući i ne zanima više. Tako sam i meni se u trenucima javljala pomisao, ma ja više ne idem u utakmice, šta meni ovo treba u životu, imam svoj život, imam dom, imam kuću, imam devojku, imam... šta će meni sve ovo? Jedno vreme sam čak pokušavao da se držim i da se ne javljam uopšte mojim drugovima. Ja sam pokušavao da napravim sebi distancu, međutim, nije to tako baš ovako išlo. Vuklo je nešto, jedan fluid je stvoren i ja više nisam mogao očigledno bez toga. Od nas 7 punoletnih koji je odgovaralo i 5 maloletnih proti koji se vodio postupak, posle svega ovoga što se desilo, samo 2 su definitivno napustili stadion, nisu se više pojavljali posle toga. To znači da je taj adrenalin i sve to što nosi dolazak na utakmice i strast prema fudbalu i prema tribini bio mnogo jači od prirodnog straha, od i policije i zatvora i neprilika koje čovjek može da ima baveći se tom delatnošću. U to vreme, u drugom delu 80-ih, svakim danom je navijački pokret se širio i rastao. Sve više ljudi je počelo da dolazi i na sastanke naše i da dolazi na tribinu. To se vrlo jasno videlo da su ljudi sve više dolazili da bi učestvovali u tom spektaklu, da bi učestvovali u svemu tome što se dešava na tribini, nego da bi samo gledali utakmicu. Naravno, povučeni trendovima i svema tome što se dešavalo, počeli su da se pojavljaju i nove grupe. Pojavila se i Zulu Warriors, i Winners, i još neke druge grupe. 88. godine su se čak pojavile 2 različite, potpuno različite grupe Rangersa nekih. Znači, 2 različite grupe klinaca su smislile da će se zovu Rangersi i doneli su napravili, svaka je napravila transparent za sebe i na istoj utakmici se pojavile 2 transparenta Rangersa. Mi smo shvatili vrlo brzo posle toga da to više ne ide iz raznih razloga, prvo što je mnogo grupa, i pored toga što su sve te grupe delovale prilično jedinstveno, shvatili smo da je veliki broj grupa stvara određene probleme. Prvo, sve te transparente treba staviti, sve te transparente treba i sačuvati. Znači, svaki od tih transparenta je legitimna meta protivničkih navijača. Nema svaka grupa klinaca svest o tome na koji način treba sačuvati transparent, na koji način treba se braniti od svega toga. Shvatili smo da je to vrlo nesvrsishodno i vrlo teško održivo i da nije dobro. Tu je onda počela već da se rađa ideja da se napravi jedna grupa pod kojoj bi stali svi, s jednim nazivom, s jednim transparentom, i to je ta neka 88. godina je prošla u tim nekim razgovorima, dogovorima na tu temu. Krajem 88. godine na adrese svih viđenih navijača poslato je pismo. Sad, opet, u današnje vreme kad postoji internet, kad postoje grupe na Viberu, WhatsAppu, takve informacije se šire vrlo brzo. Mislim, u ono vreme nije postao svega toga, nije postao ni fiksnih telefona, mnogi nisu imali ni fiksnih telefona. Jedini način da ti nešto pošalješ, što je bilo poštom. I objasnili smo potrebe i objasnili smo da bi bilo lepo da svi stanemo pod jednu zastavu, da budemo jedna grupa, jedna tribina, radi lakše organizacije, sve to što treba smo objasnili. I zakazali smo sastanak za 7. januara 1989. godine, gde bi trebalo da bude na neki način sastanak gde bi se dogovarali o napravljenju samo jedne grupe na tribini. Dan pre tog sastanka okupili smo se nas 20-ak da se malo izdogovaramo i da pripremimo taj sastanak. Tu smo sedeli, razmišljali smo o tome ko, šta, kako i u stvari glavna stvar kako bi se grupa zvala. Onda je tu bilo raznih predloga, loših i dobrih. Međutim, od prvog starta neko je rekao Delije i nama je svima to ušlo u uši. I skoro od svih tih predloženih stvari ja nisam imao dileme uopšte. Ideja je bila da to bude srpsko ime,
da transparent bude na ćirilici, na srpskom pismu, da furamo fazon, font, slova, grbove u duhu srpske tradicije. Mi smo se dogovorili da to bude Delije i sutradan na sastanku mi smo izložili. Izložili smo da bi trebalo da se grupa zove nekim srpskim imenom i sve razloge koje zbog čega smo to rekli. I na kraju je i ta veliki sastanak 7. januara je doneo odluku da to bude, da se zove grupa Delije Sever. I na kraju celog tog sastanka, cela prezentar fudbalskog kluba je zapeo onu pesmu Delije, Delije, Delije smo mi. Objavili smo oglas u Zvezdnoj reviji da navijači mogu da nam pišu, to su počele hrpe pisama da stižu, ali je bilo tu jako pametnih i normalnih pitanja i pitanja koje su bila inteligentna i pitanja koje imaju svrhu svoju. Kad se okupljamo, gde idemo, šta da radimo, kako da napravimo transparent, kako da ide, kakad se ide na gostovanja, znači tako. I mi smo tu napravili korespondenciju. Prvo brzo posle toga smo održali jedan sastanak koji trebao da bude osnivačka. Ideja je bila da napravimo klub navijača, zvanični klub navijača. To je na neki način bila osnivačka skupština tog kluba navijača. Odredili smo sve funkcionere tog kluba navijača, ko će šta da bude, ko je to. I odredili smo ko će da podnese zahtev za registraciju tog društva. Međutim, ni dan danas ja ne mogu zaista se setim zašto to nije određeno do kraja i mi taj klub navijača nismo tada bili registrovali i napravili. Imali smo jednu praksu skoro dve godine da održavamo sastanke četvrtkom uveče u 8 u prescentru fudbalskog kluba. Na tim sastancima smo dolazili, dogovarali se šta ćemo za sledeću utakmicu, kad putujemo na gostovanje i mogu reći da je to zaista funkcionisalo. Grupa Delije Sever je počela da funkcioniše u proleće 89. godine, 90. i funkcionisala je do raspada bivše Jugoslavije. Kad se raspala bivše Jugoslavije, posle svih događaja koji se desili i u Bariju i nekako potpuno nova navijačka i sportska priča u Jugoslaviji nastaje. Delije su postale sinonim za sve navijače Crvene zvezde. Svako ko navija zvezdu je Delije. Kod ljudi koji su bili svaki put na utakmice, koji su išli na gostovanja, koji su bili deo ekipe, se ponovo javila želja da se napravi grupa neka, da se izdvoje od svih navijača zvezde. Tako da je ponovo 93. godine napravljena ponovo nova grupa Ultras, sa malo izmenjenim članstvom nego ranije. Ali Delije prosto ostalo je da živi kao ideja, povremeno se vraća transparent i pre jedno 20. godine je ponovo vaskrso i ponovo je počeo da se nosi redovno na zvezdine utakmice. Mi smo u to vreme pokušali da budemo u svim segmentima, da se razvijamo kao grupa u svim segmentima. I kao i po brojnosti, i po gostovanjima, i po, naravno, smo pokušali da pravimo spektakle na tribini. Naši resursi i naše znanje je bilo vrlo skromno. Počinjali smo od nule i sve to dosta onako komplikovano izgledalo i teško. Prve stvari, kad smo od nas osnovali grupu, rešili smo da napravimo ozbiljne transparente. Napravili smo barjake prve, počeli smo da kupujemo redovno baklje, počele su se javljati ideje i kako da napravimo neke manje koreografije, da to liči na nešto i da počnemo da i mi ličimo na nešto i da budemo što ozbiljnija grupa. Glavna tema što se tiče koreografije u to vreme je bila, to je bila pirotehnika koja nam je bila obsesija. Prvi kontakti sa navijačima Olimpijakosa su se desili 1986. godine kad je Zvezda igrala protiv Panathinaikosa revanš utakmicu Kupa evropskih šampiona. Tada su na utakmici njih nekoliko došli na našu tribinu, tu smo se upoznali s njima, razmenili brojeve telefona i posle toga dugo vremena su trajali privatni kontakti. Mi kad smo prve veće količine baklji počeli da nabavljamo, mi smo išli u Atinu, oni su nam pomogli oko toga.
ko što koliko god da toga u Grčkoj ima, ali ni tamo to nije baš na tezgama na ulici da možeš na izvolite da kupiš. Bile su specijalizovane prodavnice za te brodsku opremu, ali naravno te baklje koje su prodavale oficijalno su bile jako skupe. A mi smo nabavljali baklje kojima istekao rok trajanja i naravno ne su morale da bude, nisu mogli više da se koriste u obaveznoj garnituri na tim brodovima. I morali su da idu u škart i onda su se kao škart prodavali na kilo i mi smo ih kupovali po vrlo jeftinim cenama, mnogo jeftinijim nego nove i sveže koje su u roku trajanja. Mislim, prosto da nije bio ni jedan fudbalski derbi, da se nešto nije desilo. Bilo je nekoliko basketa sa ozbiljnim tučama, bio je derbi 89. u proleće pre utakmice, bio je derbi u kupu 88. posle utakmice kad smo ih porazbijali na autokomandi. Bilo je i sitnih poraza, bilo je svega i svačega, ali uglavnom da je to period bila dominacije i na utakmici i nekako naša ekipa u to vreme bila ekipa koja je i u gradu, u centru grada, svako večer smo se družili, sastajali, nalazili. Prosto nekako težnjom ka tom ultra pokretu smo mi u tom trenutku otišli potpuno u jednom pravcu, naše komšije su otišle u nekom drugom pravcu. Meni je danas jako drago što je to tako i to se danas i vidi na tribinama. Kup utakmica 88. prva utakmica i mi smo izgubili 2-1 i posle utakmice mi smo se nekako izgubili. Ja i još dva moja druga smo se izgubili od grupe i počeli smo da silazimo dole prema autokomadi i samo smo čuli ogromnu buku. Mi smo se u jednom trenutku našli skroz među navijačima Partizana. I onda smo se malo povukli pozadi, a onda smo videli odjedanput, samo kao lavina jedna su se naši sturili gore od blagajne jedna i porazbijali kompletnu ekipu tu. Dve veoma, veoma interesantne ličnosti koje su se dosta povezivale sa zvezdinom tribinom, krajem 90-ih su Knele i Arkan. Njih dvojica imaju potpuno različite konotacije, ja ću ispričati jednu i drugu priču. Neleta je doveo na tribinu, u stvari doveo kod mene u stan moj komšija Radule, negde 87. godine u proleće. Došao je sa jednim klincem, kaže, ovo je moj drugar tu, Knele, dobar je momak, hoće ti ide s nama na košarku, hoće ti ide da se bije s grobarima. Mi smo stvarno otišli na taj basket neki, napravili smo neku akciju, on je bio s nama, to on je čak skupio štangle, skupio je, donao je oružje, pripremio, sve uradio. On je dugo posle pričao o tome kako on išao sa ultrasima, kako se on tukao, kako smo mi njega prihvatili. Kasnije on otišao potpuno neke druge vode koje nemaju veze s navijačkim pričom, ali mogu da kažem da je jedno vreme bio deo navijačke priče, možda godinu, dve dana. S druge strane, druga ličnost koja se povezuje sa Zvezdinim Severom, to je Željko Ražnjatović Arkan. Za njega nasuprot Kneletu mogu da kažem da nikad nije bio navijač, i nikad nije bio ni navijač, a kamoli ne vođa navijača Crvene zvezde, kao što se pisao po medijima. Proleće 90. godine se osniva Srpska narodna obnova Mirka Jovića u Novoj Pazovi. Velika većina navijača koji su nacionalisti, svi se opredeljuju u startu za te opcije. Vrlo brzo se od toga odvaja se Vuk Drašković koji pravi Srpski pokret obnove, odvaja se posle toga i Vojislav Šešelj, koji prvo pravi Srpski četnički pokret, a onda posle toga Srpsku radikalnu stranku. I naravno, navijači po defaultu su bili svi simpatizeri i pripadnici nacionalnih stranaka, u stvari stranaka koje su u tom trenutku izgledale kao nacionalne stranke. U Maksimiru 90. godine, onom čuvenom Maksimiru, je bila prva utakmica gde se skandiralo protiv Slobodana Miloševića. Prvo brzo posle toga sledi reakcija srpske policije, kojima se to nikako nije dopalo, i sledi represija na sledećoj utakmici protiv Spartaka, kada je trebala titula da se slavi. Oni su razmišljali, verovatno su razmišljali kako da nas spreče u svemu tome, i onda su među nas poslali Arkana, koji je bio pripadnik službe državne bezbednosti. On se u jednom trenutku pojavio među nama na nekom sastanku, kontaktirao je neke ljude, okupio je ljude
na jednom sastanku, ja nisam teo da idem na taj sastanak, jer ja sam bio toliki veliki protivnik Slobodana Miloševića, da je meni sve što je imalo bilo kakav prizvuk tom režimu, ja nisam želeo da učestvujem u svemu tome. On je ih okupio i ispričao mi neku svoju priču, da mi treba da budemo navijačka grupa, da ne treba se bavimo politikom, da ovo, da ono. I oni su to prihvatili, uopšte mi nije jasno kako su mogli da ne prihvate uopšte. Mislim da tu nije bilo opcija, da tu opcija ne prihvatiti nije bilo. Ja sam se u tom trenutku povukao s tribine, nisam teo više jedan na utakmice, jedno 6 meseci me nije bilo na utakmicama. On je došao na taj sastanak, posle tog sastanka u novinama izašlo kako je Arkan na sastanku Delija, su ga izabrali za vođu, kako je on vođa, on je osnovo Delije čak, jedna gomila laži je počela da servira štampa, naravno, narod je to prihvatio i od tada je postala ta neistina da je on čak ne samo navijač, nego da je vođa uopšte. On je bio možda ukupno na nekoliko utakmica na severu u svom životu i cela njega ta priča o njemu kao vođi je bila isfabrikovana od strane SPS režima da bi umirile tribine u skandiranju protiv Slobodana Miloševića. On je preuzeo zadrugu Delije, napravili su zadrugu Delije koji su na istočnoj tribini su imali prostoriju. On je prvi počeo da pravi ta zadruga gde je zaposlio 6-7 navijača, su počeli da prave šalove, dukseve, majice. Bilo je tu i pozitivnih strana gde su navijači dobili neke rekvizite koje su mogli da kupe svoje. Profit je išao toj firmi, zadruzi, njemu, ne znam kome, već sve, valjda za te plate koje je davao. Eto, to je to bilo, otprilike. Tih 6 meseci, koliko nisam odlazio na utakmice, ja sam se potpuno, ja sam bio opsednut politikom, bio sam opsednut izborima i političkom scenom u Srbiji. Naivno sam verovao tada da je moguće smeniti režim Slobodana Miloševića. Ceo to, taj period sam posvetio razmišljenju o politici, jednom naivnom delovanju i mišljenju da ćemo možda moći da se promeni to. Sada sam svestan da apsolutno u tom trenutku ništa nije moglo da se promeni, da smo mi bili svi samo pijuni, čak i oni naši lideri koje smo obožavali u to vreme, da su bili samo obični pijuni u rukama režima Slobodana Miloševića. 13. maj 1990. godine, čuveni Maksimir, nismo mi nikakvu veliku važnost pridavali tom gostovanju u odnosu na bilo koje drugo ranije. Zadnja 2 ili 3 gostovanja u Zagrebu smo već prestali da idemo noćnim vozom, nego smo kretali u Zagreb jutarnjim vozom na dan utakmice. Skupilo nas je nenormalno mnogo, nas je bilo na stanici, bilo nas je preko 1000, 1500 nas je bilo u vozu. U vozu nije moglo ni da se stoji, ni da se sedi, ni da se u hodnicima, WC-u, kupejima, po 20 nas je bilo, kupejima gde staje 6 ljudi. Prepun, krcat je voz bio. Ceo skandal i ceo, u stvari, medijsku pažnju je dobila ta utakmica zbog toga sve ono što se dešavalo desilo se na samom stadionu. Nedelju dana pre te utakmice HDZ je došao na vlast. Puno priča je bilo oko toga da li je sve to izrežirano, da li su šipke natopljene kiselinom, da li je kamenje pripremljeno na stadionu, koga je zaista bilo u jako velikim količinama, neprirodno mnogo za jednu unutrašnjost stadiona. Njima je jednostavno smetalo veliko prisustvo Srba u hrvatskoj policiji i oni su po meni tražili način da proglase srpsku policiju srpske kadrove policiji nesposobnim i da ih na neki način otpuste i sklone, pogotovo sa vodećih pozicija. I ovaj Maksimir im je došao onako kao kec na 10. I mislim da je u celoj toj priči, koliko navijači, da je i vlast malo pomogla HDZ-ovska. Možda lošim odabirom komandira, lošim odabirom, načinom obezbeđenja i svega toga, da se desi što se desilo, da bi mogli da proglase nesposobni komandire koji su srpske kadrove u svemu tome. Da li je Maksimir 90. početak rata u bivšoj Jugoslaviji? Ja tvrdim da nije. Tvrdim da bi se rat desio i bez te utakmice. Međutim,
da je simbolički početak rata, verovatno da. Mi smo za taj put u Zagreb odlučili da idemo, glavni deo ekipe, da idemo jutarnjim vozom koji kreta u 7 ujutro iz Beograda. Međutim, tek smo kasnije saznali kad smo došli u Zagreb da je i onim večernjim vozom koji išu u 11:30 noću, noć pre utakmicu, da je i tu krenulo jedno 300 do 400 navijača koji nisu znali da se ide jutarnjim vozom, jer smo ranije uvek u Zagreb išli tim noćnim vozom. Pa mi smo krenuli ujutro i mi smo stigli nekde oko 1 sat u Zagreb. Kažem, rekao sam već da je voz je bio toliko prepun da nije mogao se stoji, nije mogao se sedi, nije mogao ništa. Stigli smo oko 1 sat u Zagreb, sačekala nas je policija, sprovela do pomoćnog terena Dinamovog stadiona. Tamo smo sedeli vratno da čekamo da nas uvedu na stadion. Zvezdi navijači su godinama u Zagrebu bili uvek na tribini koja se zove Istok stajanje. To je donji deo tribine koja je između juga i istoka otprilike. Mi smo bili na toj tribini. Iznad nas, sa jedne strane, je gore istok sedenje, s druge strane, gore je jug sedenje. A mi smo dole. I tu su počele, čim je počela publika, pošto u to vreme je bila užarena nacionalna atmosfera u Jugoslaviji, počele su čarke. Prvo verbalne, pa onda gađanje što novcem, što čašama sa vodom i pivom. Krenuli su naši da lome one ograde. Između naše tribine i tog juga stajanja gore su bile metalne ograde kao reklame. Naši su počeli to da lome i da u jednom trenutku kad su to slomili, probili su ogradu i istrčali su gore na jug sedenje, na veliku tribinu južnu i bukvalno u jednom naletu ispraznili celu tribinu. Ajde, policija kad je videla to, shvatila je da je nekako lakše nas da kontrolišu, onda su nas sve pogurali gore na tu tribinu, na taj jug koji je bio ispražnjen. A onda negde u tom trenutku počeli su neredi na severnoj tribini gde su bili navijači Dinama. Oni su počeli prvo sa šaketanjem sa policijom na ogradi, onda su oni uspeli da probiju ogradu, da izađu na teren, bila je tuča s policijom, bili su i suzavci, i kamenje. I ja sam dobio kamen, jedan od prvih kamena koji su letali sa gornje i južne tribine. Mene je kamen udario po glavi, ja sam pipnuo rukom, vidio sam krv. Ja u tom trenutku nisam mogao da znam da li je to samo grebotina ili je veća rana. Našao sam ambulantu ispred stadiona i zašili su me, dve kopče su mi napravili na glavi. I tako da sam ostatak dana nosio zavoj sa čalmom onom na glavi. Oni su primarni cilj, verovatno njihov je bio da dođu do nas. Nisu uspeli to od policije. I to je trajalo, mogu vam reći, sigurno jedno pola sata je trajalo. Posle gomile bačenih suzavaca, izbačeni su sa stadiona. Mi smo na tribini ostali sigurno bar još jedno dva sata posle svega toga, jer su se neredi posle toga preneli na ulice, bilo je baš velikih nereda na ulicama Zagreba. Međutim, mi sve to nismo videli, mi smo sve vreme bili na tribini gore, sedeli smo. Već je pala debela noć, mi smo i dalje bili na stadionu, nas u jednom trenutku samo rekli su nam da možemo da izađemo. Ispred stadiona su nas čekali zglobni autobusi, autobusi su nas vozili u Dugo Selo. Dugo Selo je jedan manje mesto pored Zagreba. Oni su spremili potpuno specijalni voz, samo za nas, vanredni voz, ceo, znači ne, nije bilo putnika običnih, samo nas. Mi smo napunili ceo taj voz i išli smo do Beograda bez stajanja. Svi ljudi u Beogradu su gledali direktan prenos utakmice i videli su šta se dešavalo tamo. Niko naravno nije imao kontakt sa svojim sinovima, svojim braćom, svojim momcima. Ljudi nisu znali šta se dešava ovce, da li smo živi. I ujutro na stanici bio je doček kao da dolazi neki državnik. Znači, bilo je preko 2000 ljudi na stanici, prepuna stanica bila. Ljudi koji su čekali svoju decu, svoje braću, sestre, momke. I mi smo naravno sačuvali i zagrebačku i beogradsku štampu, imamo u našoj arhivi to. O tome potpuno drugačije prenela. Zagrebačka štampa je kompletno okrivila nas za sve događaje, a beogradska štampa je okrivila da su apsolutni krivci za sve događaje navijači Dinama. I neko ko nije prisutan u tome i čitao jedno i drugo nije mogao da shvati uopšte šta se tu desilo. Ja se u to vreme nisam bavio ničim drugim osim što sam išao na utakmice i što sam provodio vreme sa mojom devojkom. To mi je bilo jedino zanimanje, jedina strast, jedina obaveza koju sam u životu radio.
To je bila moja porodica, moj dom, moje mesto gdje sam se jedino osjećao kako treba. Ja nikad u životu nisam išao po klubovima, po kafićima, po diskotekama. Jednostavno, takve stvari me nisu zanimale i jedino mesto gdje sam se lepo osjećao je bio stadion.